Želim pre svega da vam se još jednom zahvalim što ste večeras sa nama. Želim da vam se zahvalim na svoj podršci koju je Kotraža pružila Srpskom pokretu Dveri i pre 4 godine na lokalnim izborima kada smo zabeležili 12%. Želim da vam se zahvalim i na tome što smo dobili podršku meštana i za otvaranje ove ovde prve kancelarije Saveza za Srbiju u čitavoj Srbiji i prve ovde u Dragačevu, jer uskoro otvaramo i kancelarije i u Lučanima i u Guči, a sve to u susret, kao što znate, nastupajućim lokalnim izborima ovde u opštini Lučani koji nas čekaju do kraja ove godine. U svim sferama je napravljen monopol od strane Srpske napredne stranke, mi to moramo da razbijemo. Ovde je sigurno dobra prilika u Dragačevu da pokažemo da kao jedna ozbiljna organizacija možemo da preuzmemo vlast sutra u Srbiji. Ja vam govorim ovo iz iskustva, skoro smo imali, učestvovao sam ja i Boško je bio, nije bio savez, na izborima u Kosjeriću. Malo nam je falilo, verujte, za 40 glasova falilo je da osvoji Zdrava Srbija, Dveri i DS da osvoje vlast u Kosjeriću. Samo malo da smo se bolje organizovali. Sledeće izbore smo imali u Sevojnoj, ajde, Sevojnoj, gradska opština Užica, i nije bilo vremena da se dobro organizujemo, ali tamo smo osvojili, DS i Zdrava Srbija osvojili 30%. I osvojili bi vlast, verujte mi, da nisu ubacili 3 dana uoči izbora novac iz Ministarstva zdravlja i socijalne politike, 300 ljudi je dobilo 15.000, to samo nismo znali, a inače bi im uzeli vlast. E sad ovde na redu su treći ti izbori, postoje šansa, postoji to naše iskustvo u borbi sa njima, mi ćemo vam biti tu na raspolaganju, da vas oslobodimo straha, da izađete na izbore svaki put, kada nekoga pozovu ili priprete ili ucene, pozovite, doći ćemo. Bićemo tu sa vama, sigurno neko od lidera, da vidite da ima i druga strana, da ne mogu nekažnjeno da vas ucenjuju, zloupotrebljavaju ili da traže kapilarne glasove. Znači, to možemo makar da vam obezbedimo, da budete sigurni da vas nećemo ostaviti na cedilu ili da nećete biti sigurno maltretirani zbog toga što ste glasali za Savez za Srbiju. Od trenutka formiranja Saveza za Srbiju stvari su počele se menjaju. I svi ovi ljudi koji su večeras ovde sa vama su tu upravo da pošalju poruku da niste sami. I nikome nije bilo teško od ovih ljudi, ni Dragani Rakić koja je došla iz Vršca sama, da dođe u Kotražu i da vam kaže niste sami. Borit ćemo se zajedno da pobedimo ovde u Kotraži, u Guči i u Lučanima. Zato što su to prvi izbori na kojima će Savez za Srbiju učestvovati. Dakle, ova situacija u kojoj mi danas živimo, apsolutno sam uveren u to da svi vi jako dobro vidite da je ovo nenormalno jedno stanje, da je ovo jedna vanredna situacija. Ja sam dolazeći ovde gledao ove hladnjače koje imate u Kotraži i znam jako dobro šta se dešava danas u poljoprivredi, jer sam i ja jedan od onih koji se bave poljoprivredom u Srbiji i znam kako živi seljak danas i znam šta se dešavalo u zadnjih 6 godina. Dakle, od 2012. su sistematski razorili poljoprivredu i uništili su seljaka. Budžet za poljoprivredu je 2012. kad su došli na vlast bio 5%. Tada su obećavali da će svake godine povećavati za 1% godišnje. On je sada ispod 4%, 3,8. Ja sam danas završio berbu svojih jabuka. Nemam kome da ih prodam. Verovatno neko odavde možda to i zna. Jer je cena između 15 i 20 dinara. I nemate gde. Ja inače ne volim na ovim tribinama da držim nekakvu govoranciju. Ako imate neko pitanje oko nekakvih konkretnih stvari, kako može da izgleda život drugačije u sredinama u kojima živimo, kako može bolje da se zaradi pare, da se zaradi više, kako može jeftinije da bude usluga, kako mogu građani više da odlučuju, ja sam vam tu za svako pitanje. Mogu na sve da vam to da vam odgovorim. Ono što ja vas hoću da pitam, pa onda da negde vam, kako bih rekao, malo postaknem razmišljanje, pošto je kupina ove godine? A pošto je bila 2011. godine? Pošto vam je gorivo ove godine? A pošto vam je bilo 2011. ako se bavite poljoprivredom? E, razmišljajte o tome. Pošto su vam stvari koje vi proizvodite i prodajete, a pokoliko kupujete ono bez čega ne možete da proizvodite svoju robu. To su najvažnija pitanja. Od toga se živi, od toga se jede hleba.
Pa pošto to kod nas je sad potpuno sve okrenuto na opačke, niti vi možete da živite, evo sad će doći zima, da ćete imati da kupite deci za kartu da dođu do grada, ili da ćete imati da im date kad krenu u školu za užinu. Nećete. I tu vam je sva politika i sva pamet. Hoćete li da živite ko ljudi ili ćete da živite ko sigurni glasovi? Koliko znam, znači ovde kod vas u okruženju uopšte postoji samo jedna fabrika, to je fabrika Milan Blagojević ili Namenska u Lučanima. Ja znam da je za ceo ovaj kraj, recimo, ta fabrika mnogo važna i da je uopšte mnogo bitno da postoji ne samo ta fabrika, bitno je da se, da kažem, otvori neke druge i tako dalje. Ali ono što se, da kažem, ni meni na neki način ne sviđa je to što će ta fabrika i mnoga dešavanja koje se tu sad oko nje, da kažem, praktično dešavaju, biti možda centar dešavanja ove kampanje. Ja sam siguran da će vlast dovoditi raznorazne ministre, dezertera, Vulina i neke druge koji se u vojsku razumeju otprilike, ajde ne kažem šta, ali poenta cele priče u tome da će oni tu dolaziti, lagati narod, izmišljati, govoriti, siguran sam u to, da mi kao Savez za Srbiju hoćemo da zatvorimo fabriku, hoćemo da oteramo ljude na ulicu, a suština cele priče u tome da je država Srbija pre par meseci donela jedan nakaradni zakon u Skupštini Srbije, a to je da se privatizuje namenska industrija u celoj Srbiji. Što u praksi znači da će i tih 1300 radnika koliko radi ovde, ukoliko dođe do privatizacije, polovina sigurno završiti na ulicu. A mi baš zato iz Kotraže krećemo. Kao što sam čuo lepu stvar kad sam došao ovde danas, da je Kotraža nekad bila u 19. veku veća od Čačka, što je dosta značajna informacija. I mislim da sada na ovim izborima, kad god da budu do kraja godine, mislim da je dobra prilika da pokažemo da je Kotraža i danas veća od Čačka. Zato što je ona u stanju da pobedi ovu lošu kriminalnu mafijašku vlast. Zato što je pobedila strah. Zato što je pobedila nisku otkupnu cenu za vaše poljoprivredne proizvode. Zato što je pobedila one koji hoće tu fabriku, koju niko normalan ne bi zatvorio, oni će na kraju da je prodaju privatniku. A vi ste srpski domaćini koji to nećete dozvoliti, ja sam siguran u to. Nećete vi dozvoliti da vas neko kupi i nećete vi dozvoliti da vas neko uceni ili uplaši. Nismo mi zbog toga ovde. Mi smo došli da kažemo da je nama ponos i čast da budemo sa vama zajedno. I da nama ponos i čast da ono što je vaša potreba i ono što vi hoćete da uradite, da zajedno, svi zajedno sprovedemo u delu u našoj Srbiji. Inače, Boško, ja smo se upoznali pre par meseci, nas je ovaj Savez za Srbiju spojio i on i ja smo, on je bio nekad bibliotekar, ja sam još uvek bibliotekar, inače završili smo iste fakultete i kad sam mu rekla da sam ja bibliotekarka, on mi je rekao, da li ti, Dragana, znaš kad ovi u Skupštini Narodnoj žele da me ponize, da me uvrede, da li znaš šta mi kažu? Kažu mu, opusti ga, on je bibliotekar. Znači, mi imamo vlast koja se podsmeva znanju, koja se podsmeva pravim diplomama, a favorizuje lažne diplome. E, protiv takve Srbije ja se borim i mi se svi borimo i svi smo na istoj strani. I zato mi večeras nije bilo teško da vozim više od 4 sata da bih bila ovde sa vama. Želim da vam kažem da niste sami. Znači, da čitava Srbija gleda u vas. I kao što smo se mi ovde udružili, različite stranke sa različitim programima, naš jedini cilj jeste da ovu interesnu grupaciju koja se predstavlja u narodu, da je Srpska napredna stranka, a u suštini je samo stranka ličnih interesa, stranka napravljena da pljačka naše gradove i naša sela i da razara našu državu i da razara sve one vrednosti u kojima smo mi odrasli i s kojima su nas vaspitavali naši roditelji. Mi ne želimo da živimo u takvoj državi. Dolazeći ovde do vas, razmišljala sam šta bih mogla da vam kažem. Sve vi to znate. Znate da su naši gradovi izloženi neverovatnoj pljački, da se prodaju prirodno bogatstvo Srbije, što nikada nije bilo do sada u našoj istoriji. Prodaju se najplodnije njive u Vojvodini. Prodaju se šume, prodaju se izvorišta vode, prodaju se uspešna preduzeća kao što je PKB, kao što je Bor. Sve se to prodaje po veoma niskim cenama sa samo jednim ciljem da taj novac odlazi u privatne džepove. Oni koji su mogli nekada čuju neku moju reč na medijima, a ne samo reči o meni kojih ima koliko hoćete,
mogli su čuje moje zalaganje i to kako ja vidim budućnost Srbije, da ona mora se osloni na dve osnovne stvari, jedna je energetika, druga je poljoprivreda. Poljoprivreda je nešto što je neki prirodni naš resurs, nešto smo dobili, oni koji veruju Boga kažu od Boga, ovi drugi kažu da tako smo zatekli, ali to je nešto što mi možemo zaista da iskoristimo da pokrenemo ovu zemlju. I ne može niko da mi kaže da će Arapi da budu bolji menadžeri, upravnici PKB-a nego što bili naši ljudi iz Srbije, to ne postoji. Mi smo uzeli PKB, odnosno grad ga je preuzeo 2011. godine, podigli smo tu firmu koja, da vi samo znate, imala 80 miliona evra dugovanja. 14 godina nisu plaćali poreze, doprinose, socijalno, zdravstveno. 10 godina nisu plaćali struju. Niko ništa nije uložio 20 godina u PKB. Doveli smo jedan mlad tim, niko nije bio iz stranke koje sam ja tad pripadao, seli sa sindikatima, dogovorili se, počeli da radimo. Prosečna plata je bila 500 evra u PKB-u. Počeli su plaćaju sve što treba da plaćaju u državi. Za dve godine su, ali zaista za dve godine, sa 34 miliona evra prihoda porasli na 61 miliona evra prihoda. Skoro duplo. Skoro duplo. Imali su dobit od nekih 7 miliona evra. Kupovali smo nove traktore, mašine. Ja sam išao se slikam pored traktora, to profesor bolje zna, ja sam prvi put tad video to u životu. To je traktor čiji točak veći od mene. Imam 1,90 m, nisam baš tako mal. I tu sliku dan danas čuvam, pošto mi je to ovako bilo nešto fenomenalno i fascinantno. Napravili smo prvi farme krava da one same šetaju, da jednostavno podignemo na maksimalno mogući nivo. Posle nas su došli ljudi, doveli su čoveka iz Agrobanke u stečaju da upravlja PKB-om, on je vratio na 34 miliona za 4 godine prihoda i završio na mesto direktora Agencije za stečajne upravnike Srbije. Doveo je PKB do stečaja i on otišao tamo. Poljoprivreda je jedina izvesna delatnost bila, jeste i bit će dok je ljudske civilizacije. Bez hrane se ne može, bez obzira što nam govore da će genetički modifikovati sve, a to i čine, jer recimo zaprašivanjem do sada su prema američkim podacima 20.000 tona aluminijumskog praha prosuli sa neba na zemljinu kuglu. Tamo gde padne aluminijumski prah, tu biljke teško mogu da opstanu. I zbog toga veliki broj stručnjaka radi da proizvede genetički modifikovane organizme, biljke, koje će moći da žive u simbiozi sa tim prosutim aluminijom. Na taj način oni žele da zagospodare semenom, a seme je izvor života. I najveći udar danas imamo na poljoprivredu u svim zemljama u tranziciji. Radi se o takozvanom grabežu ili grebingu i otimaju se prirodni resursi koji su nedovoljni za sadašnjih 7,5 i preko 7,5 milijardi ljudi na planeti Zemlja, jer se njima neracionalno gazduje. Dakle, mi imamo i otima nam se zemljište, evo sad ste spomenuli PKB. PKB, najveći zemljovlasnik u Kraljevini, je bila familija Duđerski. Ona je raspolagala sa 6.000 hektara jutara. PKB ima, to je otprilike nešto oko 3.500 hektara, znači pet puta veću površinu nego što je najveći zemljoposednik posjedovao u Kraljevini. Ali taj zemljoposednik nije posjedovao pet puta veću površinu koja je imala četiri pogodnosti. Prva pogodnost da je nalazi se na lokaciji gde može da se koristi četiri vida snabdevanja repromaterijalom i plasmana svojih proizvoda. Vodeni, drumski, železnički i avionski saobraćaj. Nalazi se na lokaciji gde je tržište od 2 miliona potrošača. Treće, ima takozvanu diferencijalnu rentu, jedan koji uči u osnovi ekonomije, zna što to znači, po osnovu lokacije, jer vam konobar na tacni za sat vremena peške može iz staklenika PKB-a doneti na vašu trpezu na Terazijama sveže povrće. PKB je mogao da se izdvoji deo površine koji je potreban za stočarsku proizvodnju
jer bez zajedničke simbioze i stočarstva ratarstvo ne može da uspe, pogotovo ratarstvo u sistemima navodnjavanja, jer bismo dobili skeletna zemljišta. I ostalo je moglo da se obezbedi da bude bašta Beograda i da izvozimo na sve evropske tržnice sveže povrće ili i voće, imajući u vidu PKB plantaže koje su takođe danas zakorovljene ili neiskorišćene. Neću da govorim o drugim prednostima koje je PKB imao u pogledu kadrova, a danas je znanje nešto što je najznačajnije za razvoj svake delatnosti, pa prema tome i poljoprivrede.